sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Ot sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Dobro jutro, deco. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Ovo je jedna pesma o tome šta je bilo kada su se usred šume srele dve pume. Deco, što da radimo kada usred šume sretnemo dve pume, a pume nisu od gume, nego su prave pume, i to usred šume? Pred njima čovjek ne može da se pravi lud i da kaže: o, zdravo pume, otkud vi, jel znate kad stiže voz iz Rume? Dve pume i šume znaju sve što osovi, pred njima nema glume. Upa, ovo je mnogo teško pitanje, stvarno sad ne znam šta da radimo sa te dve pume. Možda je bolje da ih sretnemo negde u gradu, a ne usred šume. Da li, šta da radimo sa dve pume u gradu koje se odmaraju u hladu? Smazat će nas kao pomadu i neće nam dati nikakvu nadu. Ništa, nećemo ni da idemo do šume. Igraćemo se u sobi sa naše dve pume, njima možemo svašta da radimo, one samo ćutinu i jedaju, a i kako će kad su od gume? Ovo je jedna pesma o tome da se utvrdi ko je u pravu i ko ima najbolje mišljenje. Deco, ja više ne znam šta da vam kažem, svako ima svoje mišljenje. Jedan pekar, na primjer, kaže: najvažnija stvar za zdravlje dece su slane perece. Jedan lekar smatra da deca ne treba da izlaze napolje kad su kiše i bura, onda se najlakše dobije temperature. Jedan zidar kaže: svako dete će narasti do krova čim nauči svih 30 slova. A ima jedan lovac koji tvrdi: ko u zasadi satima stoji, taj se u životu ničeg ne boji. Jedan pevač kaže: ko hoće dobro da peva, mora pre spavanja svako veče 10 puta da zeva. Sve je to u redu, ali šta da radi onaj koji hoće lepo da sneva? Pošto kod nas postoje samo bacači i kovači, a nigde se još nisu pojavili profesionalni spavači, morat ću ja savet da dam. Za san je najvažniji mrak jak. Vidjet ćete kako se začas od mraka sklapaju oči nekog đaka. Vidjet ćete kako mrak od jednog junaka, lovca i tragača za tren napravi teškog spavača. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Režija Aleksandra Urošević.